Ostaci zime u vidu rizle, peska, zemlje, nanosa usled padavina, ali smeća koje se baca tamo gde mu nije mesto, vidljiviji su sa prvim sunčanim danima. Danas zaposleni u Komradu čiste ulaz u grad i okolne ulice od Zlatokopačke petlje. Čiste trenutno ovu ulicu Partizanski put, iako to nije predviđeno našim planom i programom. Mi u susret proleću čistit ćemo takođe i Francusku i ulicu Proleterskih brigada i Maričku i sve ono što nije obuhvaćeno programom, ali sve te prilaze gradu. Nešto ćemo očistiti ručno, metlama, ono što može očistit ćemo čistilicama, a na kraju nam sledi i to prolećno umivanje grada. Mi ne očekujemo neke veće padavine i da se ponovo baca rizla, tako da mislim da je ovo, da kažem, već malo taj krupniji otpad što se tiče naših ulica će biti već sada sklonjen sa ulica, a kasnije će biti lakše i čistilici da na ulicama koje su asfaltirane prođe i pokupi tu sitniju prašinu. Čiste se ovi prilazi po nekoliko puta godišnje, no čini se da se naše navike vrlo teško menjaju. Čak i onda kada znamo da to direktno utiče na zdravlje našeg okruženja, pa i na naše. Zaposleni kažu da je najveći problem kada očiste i ponovo se vrate na isto mesto. Još više đubre ima. Kad dolazimo opet da pređemo, još više. Jeste imali priliku nekada kada idete ulicom i vidite baca neko na ulici, da mu kažete naprosto, pa zašto to radite? Kako reaguju? Pa mi mu kažemo, on kaže, vaše je da čistite to, znate. I mi kažemo, pa jedan put si bacio, ima kante, ima gde sve treba se baci, bacite tu. Kaže, ima koji Komrad treba da se čisti i tako. I ne mogu ove ulice samo da se očiste, jer spoljne temperature traže da se obnavljaju i uređuju i zelene površine. I radnici zelenila su uključeni u te zelene površine ove koje nisu takođe obuhvaćene programom i uklanjaju različito rastinje, šiblje, orezuju drveće i sve ono što je pored puta, bar po metar, iako nije programom obuhvaćeno, mi radimo i čistimo i sređujemo da nam grad bude, kao što sam i rekla, lep za sve nas. Ima i savesnih građana koji čiste i izvan svojih dvorišta i na njih bi trebalo svi da se ugledamo, kaže Cvetkovićeva.